izađe ono i trči. Ajmo. Ja prvi. A što zaostaješ toliko jebać? Neko je tu, puca. Over! Ali neće ona ga u glav da pogi 2 puta ga sam ga... Ništa Emir, uzmi bombu i beži. Ne valja ovo. Okreni. Okreni na spawn. Ali opet je bio na B. Sad ćem. A ne da bežu odatle. Polako ide long. Gađe čoša gore. Iskoči, nemoj da ideš polako. Sad. Nemoj da mu izviruješ. Brže, ovaj zadnji B. Planta je za long. Za long izmi sada B. Uzmi AWP i beži u pit. Pazi tu da ti ne izađe long. Flash. Ide long. Go, ace na lagano. Bože, sad ću.